ovdje gledam, ide replay, kaži. A? Imam baš u napor. Pa reći, rekao se da te zvrcam, kaži. Znam, znam, rekao mi Julija. Ne, pa ima da li mi je neko čišćenje ili ne znam. U kancelariji mi si mi nešto, što? Dok je ranije, verovatno. Aj, čujemo spot, ja. Dobro, ovdje vas je. Šta, raširio kukurelac oko sisama, to je redko kad izvodljeno na šotaku bukvalno stanu, tad vidiš u pasini, tad ih ti odmah presećeš, razred. Ja sam tu samo sekla. Ne odmah, pustiš malo, pustiš sekund, dva. Tri. Sećam. Pa, pa. I onda sam žalio da je to pasivno. Ako to je obe. Ako su oba, obe balvani. Pustiš da balvane ne budu balvani. Pazi, ako jedan stoji i drži ruke ovako sa strane, gura. Drži ovako ruke na oklop, gura. To nije držanje.
Ali ako drži oko ruke sa strane, povlači ga. Ne, ovaj radi pasivnost. To je na klinču, nema pasivnost. Znači, ti moraš za pasivnost. Sada je pasivnost, ne radi ništa, stoji. Pa dobro. E, to je on. Malo.